Ja da vam pokažem mrcinu opet, kojeg sam sad unajmio. 125 kubika, opet ovo je rega. 5, 9, 6, 5. Honda 125 i njekšen je ubrizgavanje, malo troše, lijepo idu. Imaju dobre skuteriće imaju. A ovo je zanimljivo, na primjer. Zaključa se, brava. Znači ti ključ ne možeš zaključano, nego imaš tu na ključu. Čekaj, ovu čudo. Ne znam se, vidiš. Koje tu moraš staviti da otključiš. Znači ovako. I sad ga možeš otvoriti. Neki komši se čuju, Srbići neki. Oni će rađe na plažu nego da pogledaju waterfall. Evo ga, a ja ću na plažu rađe, da. Ajde.